komunizam je bio neodrživ. On nije mogao da obezbedi dve elementarne stvari. Jedno je ekonomska efikasnost, a drugo je sloboda. A ljudi žele i jedno i drugo. Žele ekonomsku efikasnost da bi živjeli sve bolje, a ovo drugo žele slobodu da bi živjeli lepše. Komunizam to nije mogao da uspostavi. Ne znam tačno ko je od francuskih političara, ali neko od onih teške kategorije je rekao, citiram po sećanju, Francuzima je srce na levoj strani, ali novčanik drže u desnom džepu. S jedne strane, pomenula se geopolitička slika sveta, prestali su ljudi da veruju u to, nestalo je vere. U momentu kada je informatička opet revolucija napredovala, kada su ljudi došli do saznanja kako se živi na trulom zapadu, počeli su ljudi više da putuju, više da gledaju, imali su televizije, radio, sve je teže bilo kontrolisati informacije, jer je svet živao u blokovima i propagandi. Na neki način, toliko se ono što su živeli počelo razlikovati od onoga što su slušali, a mogli su već da imaju i različite vrste informacija, da su polako gubili veru da je to ono u šta su verovali kao mladi, tako da oko sebe su videli i represiju, i glad, i redove za benzin, za ulje, za ovo, za ono, nemoguće putovanje je bilo mnogo teže, osim da pobegnete ilegalno preko granice, jel tako? I sve to na neki način dovodilo taj sistem u krizu, on je opstao neko vreme i krucijalno po meni je gubitak vere samog stanovništva da to društvo koje gradi tu žrtvu koju prinose, a govorili su im stalno, izdržite još malo, sad ćemo taj komunizam, ne ove decenije, samo ove reforme da provedemo, to je to i tako dalje. Međutim, do toga nije dolazilo. Na kraju su ljudi prirodno izgubili veru kad su videli da ipak to nije baš tako crno-belo kako su oni učili i kako se baš u trulom kapitalizmu nije baš tolika eksploatacija kao što su oni učili, možda i ima, ali u odnosu na ono što su oni eksploatisani, to je mnogo manje i tako dalje. Mogli su da uporede, tako je. Tako da mislim da je to, ta informatička revolucija koja je došla i razni drugi pokreti koji su došli u kulturi, kao recimo i rock'n'roll i razne vrste, ajde da kažem, onoga što se ispod radara ne vidi, ili tako, gde su mladi ljudi polako hvatali kopču sa svetom, neke poruke koje su primali odande, koje više nisu mogli da se spreče, one su polako menjale, naročito kod mlađih ljudi, ta shvatanja. Odrasli smo jedno vreme posle Titove smrti kada su polako i kroz rock'n'roll i kroz muziku i kroz ostalo, mi smo sticali neka saznanja o istočnoj i zapadnoj kulturi. Polako smo mogli da vidimo da te propagandne priče koje su naši očevi i dedovi slušali tamo 50. i 60. godine nisu baš sasvim tačne. Pa onda se malo i putovalo u Trst, malo ovde, malo onde, zemlja je bila slobodnija. I onda su ljudi u toj videli da to nisu baš tako kruto postavljene stvari. I otuda je i vera u komunizam kao društvo koje je donelo više slobode i više pravde i više hleba opadala, zato što nije mogla da izdrži jednostavno život. Znači, neke ljude možete lagati neko vreme, ali ne možete sve vreme.
postoji jedno totalitarno društvo, to je Severna Koreja. Ali postoje mnoge diktature koje nisu totalitarno društvo, koje nisu čak klasične diktature poput ovih velikana zla koje smo pominjali. Dakle, vi imate ogroman broj diktatora koji se sada, to je sad pomodni naziv, nazivaju spin diktatorima, ja ih lično zovem ružičastim diktatorima, nećemo da krenemo u spisak, daleko bi došli, odnosno dugo bi trajao taj spisak da se izdeklamuje, ali to jesu diktature, to nisu slobodna društva, ali nisu više totalitarna društva. Dakle, vreme totalitarizma je prošlo, osim u Severnoj Koreji, zašto, nemojte da me pitate, ne znam, zaista. Pa u svetu, ako govorimo o totalitarizmu, kako su ga definisali pomenuti teoretičari od Arendtove, Brzezinskog, Benoa i drugih koji su se bavili ovim fenomenom, teško da ga možemo naći u tako čistom obliku, recimo možda Severna Koreja ili ne znam, u Kini nešto slično ili možda razglaženo sada već. Tako da u tom smislu vreme u kojem živimo je potpuno drugačije. Znači, ja mislim da su i većina ljudi koji žele za apsolutnu vlast, znači koji i danas postoje diktator, je tako kao i nekada što su postali, nikad sloboda nije osvojena do kraja, uvek život pulsira i tako dalje, oni i ne teže tome da budu totalitarni, jer shvataju da je to danas malo i zastareli model vladavine i je moguć u novom vremenu, u vremenu, rekli smo, informatičkih revolucija, interneta, to bi trebalo zaista dosta energije, novca, ljudstva uložiti da sve to iskontrolišete. To je nemoguće. Ali šta, danas su shvatili moderni diktatori, profesor Begović ih je nazvao pink diktature, da nije ni potrebno u toj meri trošiti te resurse, sad držati nekoga na hlebu i vodi u zatvoru godinama. Zašto to da gradi? Jednostavno ga izopštiš iz javnosti, kompromituješ ga ili šta god, ne pustiš ga da dođe da može da se izrazi, da može da naudi nešto poretku. Znači, samo se reaguje u onom trenutku kada ta neka ličnost može da ugrozi poredak ili vlast nekoga i onda se on ili osudi ili se stavi u zatvor kao Assange ili se likvidira kao Navalni ili se na neki način stavi u kućni pritvor, bilo šta. Nije Rusija. Rusija je sve, do pre par godina je Rusija je bila, diktatura u Rusiji je bila ta ružičasta spin diktatura. Danas to postaje prava, možda ne danas, ali u poslednje dve godine zaista postaje prava diktatura. Ali to i dan danas nije totalitarna diktatura. Dakle, Vladimirović Putin jeste diktator Rusije, ali za razliku od Josifa Visarionovića Staljina, on ne govori ljudima šta će ti ljudi privatno da rade. On ne kontroliše njihove privatne živote za razliku od totalitarizma koji je kontrolisao privatne živote. Prema tome, u Rusiji danas, ako ne zadirete u ona pitanja koje su bitna za vlast, a vidimo koje su bitna za vlast, vi ćete živjeti svoj život i dalje sasvim normalno. Totalitarizam je, osim, kažem, u Severnoj Koreji, čini mi se, izumro. Današnji nedemokratski režimi ne teže tome da sada na taj jedan način malo arhaičan vladaju, da od svojih, niti imaju takvu koherentnu ideologiju, prave neku vrstu nove religije. Oni su vrlo praktični, pragmatični, idu sa represijom do nivoa
kojim je potreban da održe vlast, idu sa mnogo propagande. To je ono što sad opet želim da naglasim. Razvojem tehnoloških mogućnosti, sada već i internetom i mogućnošću danas da budete non-stop u etru i da kontrolišete sve medije putem novca, jel tako? Ako ste na vlasti, imate i novca, imate i ljude koje plaćate, imate stručnjake za propagandu koji su stručnjaci za ispiranje mozga danas fenomenalni. Imate da platite to, organizujete dobru propagandu, vama možda neće ni trebati ni da kradete na izborima mnogo. Možete da organizujete nekakve izbore, nekakvu opoziciju, da potkupite neke, jel tako, ali imate medijsku jaku mašineriju. Ako ste prisutni svakog dana po 5, 6, 10 sati na TV-u u raznim oblicima i ako svi hvale, nema opozicije u javnom životu ili nema u toj meri, možete pustiti na neke ograničene kanale, čisto da se kaže da to nije vaša diktatura, vama, dakle, nije potreban totalitarni poredak da ste vladali. Znači, nema ni neke ideje koja bi pretila vladajućem diskursu. Imamo tu od socijaldemokratije do, ajde, kažemo, nekih umereno desnih partija, ali nemamo neku jaku prevratničku ideju koja bi zagovarala radikalnu promenu sistema. I nemamo više ni fanatike. Recimo, danas ne mlađe generacije, to su pisali mnogi, ovaj je sad već terapeuti i psiholozi, oni su navikli da dobiju sve na tač. Znači, nema one potrebe da se žrtvuje za ideju, da se živi za ideju, kao što su živjeli ovi koji su išli u španski građanski rat, iz ideala, koji su bili kadri da se žrtvuju, recimo, i za fašizam, i za tako neke, i za nacizam. Verovali su neki, sigurno su verovali. Bolševizam, da ne pričam, mnogi su zaista umirali sa poklicima na ustama, ideju koju su slavili. Danas nema toga, nema tog vahabitskog odnosa prema idejama, nema nekih novih radikalnih ideja, pa prema tome već smo izgubili nekoliko elemenata za totalitarizam. Možda imamo harizmatskog vođu, ali nemamo ideologiju, to ne smijemo da koristimo previše silu, jer to nije popularno u novom vremenu, ne možemo sve da kontrolišemo, jer to je i neisplativo i nemoguće u ovoj šumi informacija. Dakle, koncentrišimo se na ono što možemo i vladajmo onako kako možemo, a to je, eto, to su neki ti hibridni režimi, kako ih danas nazivaju, i to je po tome osobeno ovo naše vreme. To nema nikakve veze s komunizmom, pa isto to. To je jedna kapitalistička država kojom predsedava komunistička partija, ili to je kapitalistička država, pa isto to nema nikakve veze s komunizmom. U kojoj meri je Kina autoritarna država, odnosno u velikoj meri jeste, u kojoj meri je to diktatura, ima elemenata, sve manje spin, ružičasta diktatura, sve više elemenata prave diktature, nije totalitarna diktatura. Što se komunizma tiče, oni sa komunizmom nemaju ljudi nikakve veze, to je kapitalistička privreda, sa jakom državnom intervencijom, ali to je kapitalistička privreda. Da li su danas mogući totalitarni režimi na evropskom tlu? Ja mislim da to je teško izvodivo, to bi bilo prosto nešto retrogradno i neprihvatljivo i samim građanima i ne bi moglo da nađe neku podršku, jer to je, nekako kažem, prevaziđeno. Ali ovo još uvek nije i postoje mnogi hibridni režimi i u Evropi, i u Aziji, i širom sveta. I, nažalost, takvi hibridni režimi postaju sve češći, kao neka vrsta nove osobenosti ovog veka u kojem živimo. Znači, slabi vera u demokratiju mnogim isto, podnebljima i mnogim zemljama, i sve više pobeđuju ti neki populistički pokreti koji koketiraju sa takim nečim, ali ne mogu se označiti kao totalitarni.